Danas radimo degustaciju juhica u Intersparu. Jedva čekam vidjeti reakcije ljudi kad probaju našu juhicu i još to mogu uživo. I jako sam uzbuđena zbog tog i mislim da ću privući ljude sa svojom pozitivnom energijom i osmihom na licu i naglasiti im to da su juhice bez konzervansa, bez aditiva i s malo kalorija i tugo varijanta i super svakom neki prilog uz ručak ili samo ručak.